Nego, znaš o čemu se ja teo da pričamo mi Ajde. danas? Pošto je stvarno 101. put i treba i već je, moram pričamo o tome sad. Ajde, kaži. Imaš problem sa alkoholom. Što, jel ne pije? A? Jer ne pije. Ne piješ. Na šta si mislio, koji problem? Ma šalim se, ne mislim nego kao moramo pričamo o tome. Aha. Ne, čitao sam sad neku knjigu, Kralj alkohol se zove, Aha. Jack London. Inače, super. Da. Nije pisao za desu. Preporuka za knjigu. Možemo krenemo, preporučujemo knjige, postanemo i kulturni podcast. Da, ko Galeb, samo što ono kao Samo- ne mora da čitamo Na početku. na I početku. dobro, on to ne čita dugo već. Jel da? Ma da. Ali i ne moramo da kažemo, evo, imam tu knjigu. Nego kao... Da, nego čitao sam je. je. I kao to je to. Dobra je knjiga. Mene stalno kao Sara napada što kad god me pita, kakav ti je, ne znam, knjiga, ta ili kakav ti je film, ja kažem kao, okej, ili super. I to je to. Da. Imaš ti te reakcije. Nikada ne ulazim u neku dublju kao analizu, možda zato što kao nemam poverenja pretarano u svoj sud ili Da. kao ono, ali i onda kao, znaš, onda kažem kao super je knjiga, znaš, ja sam kao misteriozan. I onda kao, Super je. i onda za neku knjigu A kažem, uvijek "Mada je misle stvarno." da misliš da ima i bolje. Kao. Da. Kao Ne, super je. dobro. I onda kad kažem za neku kao, ona je baš dobra, to je kao, znaš, kao, Da, Ratimir, onda napraviš. baš dobra knjiga, baš sam uživao čitati. Ali kao, to je ono najviše što može da izvučeš. Da. Od mene. Tako da to naše recenzije, ili kako već treba budu kao, Ok. super je knjiga. Kao, imamo okej, bez veze, dosadna, okej, super. Ne, ali ne bez veze, nego samo loš, kad je nešto loše, ne. Da. I kao, i to je to. I damo Okej tako je, recenzije. super je knjiga i baš je dobro. Baš je dobro. Čitao sam je dva puta. Šta sam teo da ti Čitao si kažem? Jack Londona, Jack kralj Londona, alkohola. ili i? ti John Barleycorn, tako se na engleskom zove knjiga, pošto je to slang za alkohol. Kako John? Barlington. Jer kao A. Barley od kao... Barley od jača, šta je? Ječma. Nije, nešto je od tih što se koristi za pivo. Pa da, valjda, i iz viski. Hmelj je hops, ja mislim, jača mi Barley. Nije bitno. Raj je u stvari Raj je... žit. A nije, raj je neka, da, Pa ne. lovac u žitu. Da, ali kao neko posebno žito raj. Da. Integralno. Da. Imaš onaj raj bread. Pa znaš, to je integralno. To, da. Imaš to i je raj uno, raj due, raj tre. Da. Ta italijanska televizija je dobra. Šta sam teo da kažem? Da, inače, Jack London u svojoj knjizi Kaže. pa mislim, on kao sve vreme piše o uticaju alkohola na njegov život i kao pije i dalje, ali bi volio da je piće bilo uvek zabranjeno. I počinje knjiga tako što ide da glasa za neki izmenu ustava u Kaliforniji. I vrati se kući i pita ga žena kako je glasao za žensko pravo glasa i on kaže da je glasao za. I kao ona se obraduje sve, kao super. I on kao, ali glasao samo iz jednog razloga. Mislim, on je inače kao bio neki socijalista i borac za radnička prava i sve to. Očigledno nije bio feminista i sve to sa vjeru. Kao, samo sam glasao zbog jedne stvari, zato što ako žene dobiju pravo glasa, ona će sigurno da glasaju za prohibiciju i onda kao alkohol će da nestane, neće više da bude dostupan ko što jeste. A što je mislio da je kao, da ne valja? Čak i prvo jedno pitanje, Jack London nije Englez? Nije. Brat. A i ne zove se Jack London, nego se zove tipa John nešto. John Los Angeles. Johnny California. Ja sam bio ubeđen da ne može Amerikanac da se zove Jack London. Pa ima i svoj London, šta? Pa da, ali kao baš je Union Jack i kao London. Ne. Nije, ja sam mislio da je pisao samo za djecu, da je samo živo negde gore na severu. Da je ladno, a on zapravo uopšte nije ni živao na severu, nego u Kaliforniji živao ceo život. Kako, sve nas je prevario taj Jack London. Desi šta si, ne može da se uvati čovjek. Ne može uvati ni za glavu, ni za rep. Uglavnom se bavio plovidbama, ne mislim kao bio i to na Arktiku i
A šta je Arktik, šta je Antarktika, ajde mi reći? Arktik je jedno, Antarktik je suprotno od Arktika. Majke, gde je šta? Pa Antarktik je južni pol, a Arktik je severni. Arktik je severni. Na južnom polu ima pingvina, na severnom nema, ali tako? Trebalo bi, da. Trebalo bi da nema. Da. I ovo Nisam dole, bio, i južni pol je zapravo kao neko kopno, ali tako? Ili je Kontinent. led Je to Pa ne, ali kao jeste kopno, nije pa kao i ovo, sante leda ogromno. pa i jeste. Jeste? Mislim, ne znam, kao kažete, opet nisam. Mislim, je li ima zemlja dole? Pa sve je zaleđeno, valjda. Dobro, ali ispod toga je li ima zemlje ili su to sante leda? Pa trebalo bi da ima, da je to kopno, ja se tako razumem. Pa, To je kontinent, kao, a nije kontinent sve od leda. da, dobro. Tu Evo. je bio. Tu je. A šta čeki, severni pol? Pa dobro, da, severni pol je kao samo taj, ne postoji kontinent. Pa da, Ali verovatno i delovi Grenlanda spadaju u severni pol, pa ne znam, ili kako to Pa ja izgleda. mislim da ne. Što pri Pa šta je onda, severni pol je samo Grenland je nema... Danska, bre. Pa da, ali šta, kao, razumiješ, nema... Znaš da je Grenland Danska? Kako ne znam. Pa kaži sad ti meni sud onda kakvo je tvoje mišljenje o alkoholu? Jel alkohol treba zabraniti ili Ne mislim da ga treba zabraniti. ograničiti ga mladim ljudima? Treba da bude dostupan... Uvek i svud. Ne. Pa mislim da kao što sad jeste, da bude dostupan od punoletnim osobama. Možda čak i ne znam, kada osoba može da ide u popravni dom? 16 godina, tako nešto. U popravni dom? Može i Mislim pre, da može ali... i pre, bre. Ne znam, Ali ja kad nešto, sam kad bio računaš ono kao da nije baš odrasla osoba, ali je, znaš, ono, tu negde. Ja kad sam bio mali, meni su pričali da ako ubijem nekog ili napravim neko sranje, do 4. godine ide moj roditelj u zatvor, a od 4. Tako ideš su meni ti. pričali, od 4. ideš ti u popravni dom, a od 16. ideš u zatvor. Jeste. Jer moguće da od 16 ideš u zatvor? Pa ne znam, ali ako je tačno, onda od tad bi smelo da se pije alkohol. Ne znam, do duše, na primjer, kako bi moglo to da se reguliše, da recimo od 16. godine smiješ da kupiš alkohol, ali samo, na primjer, do određenog promila. Znači, ne mogu kupuješ žestinu, ali mogu bi da kupiš pivo, recimo. To je apsolutno. Ja razumijem kako bi to možda u Americi moglo da funkcioniše. Tamo niko... Nebitno kako može Osim ali samo onih hipotetički pričamo. Hillbilly-a niko ne peče nikakav alkohol. Da. Kako se zove beš? Moonshine, da. To je u stvari rakija. Pa da, neka rakija pa ne znam od čega, od kukuruza, ne znam, u stvari nije ni čak, piti boga što. Možda i nije od kukuruza, nemam pojma. Možda isto bukvalno kao rakija naša. Ja, od nekog voća. Meni je mnogo zanimljivo kad kao su me oni tamo dali su mi, ne znam, našli su negde Moonshine. I to je neki flaširani, ono kao, znaš. Da. Kao obično, još i slaba rakija. Da. I kao popiješ ono, oni su kao, Moonshine, kao, jebeni ono kao... Šta ti je sve marketing? Da. A mislim ono, isti promila ima kao i viski, kao i ono bilo koje alkohol, ono... Pa da, žestoko. Nisam nikad probao to, ali pretpostavljam da je ono, realno ti alkoholi... Znaš ko je imao Moonshine, realno? Ko? Meksikanci. Pa da. Ali nekako svi ti alkoholi jači su ti manje više isti, ono, ako su krš. Ako su krš, baš su krš, pa da. Onda samo osjećaš kao alkohol, to je to. Pa da, dobro, mislim, ono... Ja ne mislim da bi trebalo da alkohol bude zabranjen, ali pošto nije već zabranjen kao ni cigare, ni ništa od toga, onda ne bi trebalo da bude zabranjena ni marihuana, ni... Dobro, ali cigare su specifične jer ti ne menjaju svest. Pa dobro, da, ali... Pa dobro, onda okej, ajde. Recimo da cigare, da ako je alkohol legalan, ne vidim što ne bi bilo, bukvalno to je isto kod droga onda. Pa da, ne znam, mislim nekako, da li zato što je kao alkohol, eto, sad uopšte prihvaćen. Da, i toliko nam je u kulturi, ono, sve prisutan da... Pa da, mislim, ono, kažu da, mislim, jeste tačno da si mnogo agresivniji, ono, na alkoholu i nemam pojma ni ja, ali mislim da kad bi legalizovali travu da bi ljudi samo zaglupili, kao da bi svi stalno, ono, bili naduvani i da bi samo sve se... Ono... To je, ne znam, isto kao, da li misliš da su u vreme prohibicije kad su ljudi pričali, ljudi ako dozvolimo da kao alkohol se prodaje, svi će budu pijani?
Pa dobro, ali nije prohibicija, nije krenulo od prohibicije. Nema veze. Dobro, nema veze, ali... Kakve veze ima to? A? Misliš kao da je ikad, da kao od nule, nije krenulo od nule, nego već su ljudi pili alkohol, pa je... pili, baš su dosta pili, baš su odavno pa pili. dobro, da. Ne znam da li je možda to prvi hemijski, pa i jeste zapravo, a? Šta? To prvi hemijski proces koji je čovjek sa kojim je eksperimentisao. Eto vidiš, na primjer, da smo podcast koji sprema svoju epizodu. Ja mislim, pa nekako... I da sam ja znao o čemu će pričati. Ali evo, meni logično deluje da je to prvi hemijski proces. Pa da. Ali verovatno sad bi ti neko rekao nije hemijski proces, je i vatra, tako da je prva vatra ili tako nešto, znaš. Pa kako je to hemijski proces? Pa sagorevanje, oksidacija. A da. U prisustvu goriva. Pa misliš da su pre se grejali uz vatru nego uz neku rakijicu? Vidiš ono kao pećinski čovjek kao izmislio vatru, a ono 30.000 godina pre toga već ima kazan za rakiju, ono kao pravi. Pa ne znam, negdje sam čitao da zapravo kao i majmuni, to jest ne znam, jedu ono voće koje kao, da, trulo pa pošandrcaju. Pa pošandrcaju, poplesave. Pošuntave. Majmuni. A ne znam šta, kao... Ali to je onda zanimljivo, jer kao očigledno, čak i kad ne znaš tačno šta je alkohol, ono prijati da te malo... Pa da te nešto malo... Da te izmeni svest. Mislim, kao očekivao bi da čovjek ne želi sebi da izmeni svest. Da mu bude lakše. Misliš da ne bi? Ali kao, ajde čovjeko, ali kao što bi majmun, to majmunu valjda je okej, da znam. Mada, brate, vidiš koliko sad šume krče i to nemaju ni oni. Imaju oni da se propiju. Majmuni kao, brate, depresija. Daj ono voće, to ti istrulilo, daj, veruj mi. Nema, šta nam rade, vidiš ti ovi ljudi, sve će šumu da nam poseku, nemamo gde da živimo. Pa šta da radi, pa šta možda radiš? Šta? Neko drugi da dođe, misliš da bi bilo bolje? Misliš da dođe ovi? Isto ti je to moj... Kako se zove majmuni? Moj majmune. Moj šimpanzo. Nego, sedi ti tu, ćuti, gledaj svoje posle. Popito, ajde, pojedi tu. Jel može pojedi tu bananu i drmni tu u žeglo. Si bio nekada rakiju od banane? Nisam. Meni je mnogo čudno. Ali često pojedemo na bananu kad su već crne. I bude ti ono. Malo, znaš, ubacim u šejk, još malo, ako istreniram i onda ubacim to u šejk i onda onako malo tamo mi se, znaš, prošire krvni sudovi tamo vamo i onda to drmne onako baš fino posle. Malo te... Kaže da alkohol ne valja zato što ti u početku kao ti treba malo i stvaraš toleranciju. A onda da. Kažu. Ne znam. Ja ništa. Ja ne pijem. Ja i dalje pijem mnogo, pa mi nije ništa. Ali da, kad si, na primjer, ti prvi put... Proba alkohol. Pa da, ali kao krenemo baš od ranog detinjstva. Ali, pa još pre, kad ideš na bilo koju slavu ili nešto, pa ti daju malo da piješ pivo. Ali to je bilo gorko i sećam se to da kao, vrati, što ovi piju pivo, aj naravno svaki onda ćale bio u fazonu, će da vidiš. I ne znam, to je ono što mene kao muči kod alkohola generalno, jel misliš da kao, recimo, uzmi pivo, jel ti misliš da bi ti pio pivo samo, da ti niko nije kao pričao, da ne postoji kao, da svi piju pivo oko tebe, da kao, što je pivo na vrućinu, znaš kao, da ti unapred znaš da je tog treba da bude lepo. O tome i knjiga, kao kako njemu manje više jedan veliki deo života, skoro nekih 25 godina dok je pio, mu alkohol uopšte, kao ukus alkohola, mu nije kao mrzo je ukus bilo čega, i piva, i viskija, i svega, kao i nije mu trebalo, nego je samo kao u društvenom, kao ne možeš da sediš s ljudima, a da ne piješ i kao zanimljive stvari se dešavaju, svi piju kad se družiš, tako sklapaš prijateljstva, nemam pojmanja. I to jeste stvarno, kao, jer realno, ja se sećam, tad sam zapravo, mislim, ako bi krenuli u detinjstvo, uvijek sam imao malo tu fascinaciju pivom, jer, znaš, kao deda pije pivo, pa se Pa baba viče na njega. Pa on viče na babu. Pa ti odeš s praznim flašom u prodavnicu da mu uzme. Pa znaš, sipati malo. Ja se sećam, ja sam sa 2,5 godine sam imao fras, pa sam onda pio neke lekove. I onda su mi pričali da ja ne smijem pijem alkohol, ja sam
tipa nešto godinu i po dana sam pio na te neke lekove. I onda kao dok ne napunim 4 godine ne smijem da pijem alkohol jer pijem mleko. Do 4 godine deda već u fazonu, kao kako da ne dam da licne rakiju iz čepa, ili tako nešto. Do duše, ali mislim da je to bilo onda možda još i ranije. Sećam se da sam navrnuo flašu jednu koja je stajala u frižideru i Ćale me pustio da se kao peče. Ali nisam znao, ja sam mislio da je ladna voda. I navrnuo sam i to mi je toko. To je, kakav je to bio šok baš. Pa meni dan danas odvratno da su se baš mnogo smejali u kući. I deda i Ćale, to je bilo tamo kod babi dede. Ali mi je baš ozbiljan šok. Pa kažete meni i danas... Do duše mislim da sam imao 2 godine to kad se to desi. Pa dobro, ne znam koliko je to za smejanje baš. Ali kažete meni dan danas kad hoću popijem nekad rakiju, znaš kad te isforsiraju pa kao daš na X-Men i to nekad baš odlično. Znaš šta meni nije uopšte jasno zašto se to i dalje radi u filmovima i zašto glumci to kao tako piju u filmovima. Kad piješ žestoko iz flaše, realno, ko može da navrne onoliko iz flaše da popije? Pa dobro, ali to glumci uglavnom u trenucima kad ubiju nekog ili ih ostavi žena. Ali, znaš, imaš one scene gde kao navrnu iz flaše pa popiju ovoliko. Ali možda ima onaj dozer, pa ne može, ne može baš da cuca. Pa da, ne. To se sećam da su se nazvirali mnogo, imamo neka kafana tamo pored babi i dede. Pa kad su u vinjaku bacili pa su onda lomili, jer ti kao ograničava na jedno. Da ćeš ti meni da propišeš koliko ću ja da pijem, da sipam i koliko. Da. Ali da, kao, to je neka normalna stvar da će ti daju da probaš pivo kao malo. Da. To sve. Doduše kod mene nije Ćale je bio protiv toga, u nekim granicama normale, kao možeš malo da probaš. Ali sećam se da sam bio da li je to bio 7. ili 8. rođendan, da li je 1. ili 2. razred osnovne škole, sam bio kod jednog druga na rođendanu i sad njegov Ćale je sve onako tako je bio kao, sad kao možeš da piješ pivo i slavljenik je kao dobio čašu piva da popije i onda kao, hoćete vi momci pivo, mislim to je baš neukusno. Pa realno, ne treba forsiraš da se sa 7 godina kao baš kao to se sećam da je baš bilo ružno, baš i pošto kao i ja sam teo da probam pivo, ali nisam. I onda mi je bilo još gore kao, dao si mu, kao imamo 7 godina, dao si mu čašu piva da popije. Da, drugo je bez veze kad potenciraju roditelji na tome, ali ako dete samo znaš kako ide, kad ga vidiš onako kako pruža ručice ka flaši i zeva, onda ti slatko malo da mu daš. Zanimljivo je, znaš kad si mali, voliš da ližeš onu penu od piva. Da. Gorka je užasna. A to je najgori deo piva. Ne kao najgori u smislu, ne treba da ima penu pivo, ali kao najgorči, kao samo za sliku i za sveukupne doživlje je dobro. I za brkove. Jesi imao ti to kad si bio mali da kao... Šta, da mi daju da pijem? Pa da. Pa da, davali su mi iz čepa. Rakiju iz čepa, kažem ti kad smo bili na prvim majevima i to i onda kao, znaš, evo, probaj pivo i to ti kažem, meni isto nije bilo jasno šta je ovo, kao, što bi, znaš, kao ljudi voleli ovo da piju, nemam pojma. I onda u nekom trenutku kao kreneš, kao ti si sad, kao ti malo si porasao, pa onda na slavi kad se seče kolač, pa ide vino, onda ti kucneš onako malo više, znaš, pa onda kao, znaš, kao, deda, kao, znaš, što voli da navrne i što mu stoji mu čaša. Da, ali bre, pa treba, znaš, i onda kao, pa se Ćale okrene kad kaže ovaj na tvoje, da povuku. Pa onda kao kad dolio čašu, kaže, znaš, kao namerno sipao, kao više koliko si popio i tako dalje. To su ti neki prelazni trenuci kao kad krećeš malo piješ alkohol i naravno za mene neki prelomni trenutak, ono što ja računam u svom životu kao, znaš, moment kad sam krenuo da pijem, kao, mislim krenuo, ali kao, stvarno pio, je proslava Nove godine u 7. razredu u školi, ali proslava Nove godine, poslednji, znaš kao, poslednji dan u školi, u učionici, kao imate... Tad ste pili alkohol u školi? I onda sam, ja sam imao neku upalu, nešto,
nisam išao u školu, Aha. pio sam antibiotike, ali sam za taj dan došao u školu i krišom kupio unučiće vodke kao i prokrijumčario. A zamisli tad, čak mislim. A čekaj, ti do tad nisi imao iskustva s alkoholom, ono kao Pa na nismo, nekom pa mislim, rođendanu. pa ne, pijeli smo to, mislim, kažem ti, u tom trenutku već kao pijemo, mislim, sigurno sam pio pre toga, nije bi mi palo na pamet da kupim unučić i unesem u školu, ali kao nekako mi je ta scena ostala zapamćena u glavi i kao čak mislim da je tad razredna bila u fazonu, ok, kao, pošto smo mi isforsirali, kao možemo da kupimo pivo, da pijemo, i onda kao rekla, kao može jedna flaša, to sad kao, bukvalno možda izmišljam, možda mi je tako, ali iz nekog može razloga... jedna flaša, ali apatinsko. Kao pa bukvalno 2 litra, da. Ono je blaže. Pa to, znaš, kao, ajde, bilo je cool, pa kao neće baš da nam brani skroz, ali opet, mislim, ako se sulude da u školi piješ alkohol, mislim, to mi je, ali onda sam ja prokrijumčario te, i onda smo kao to, znaš, nešto kao pili. Čekaj, vi ste u Vuku imali vi ste bili baš liberalna škola, imali ste vikendom one neke žurke. Na te žurke nikad nisam išao, ja nemam, stvarno? Da. Ja isto sam sve nešto se kao dogovarao s nekim da odem, jer kao su dolazili ljudi vedi sa strane, što znam. I nikad nisam otišao zapravo. Ne znam, ja se ne sećam, sam bio možda sam bio na jednoj, ali baš mi nije ostalo sećanje, tako da nemam pojma. Ali eto, i onda smo pili i onda se drugar jedan moj dobri iz osnovne škole napio. Da nije možda Velja. I onda deda moj došao po nas, Velja nije bilo onako dobro, pa smo otišli kod mene, onda on leže, i onda naravno ovu priču bolje da ispričamo i Ćale, kako je on došao, pa video i kao ulazi u sobu, Velja leži kao na krevetu, nešto, ja igram, kaže on, ja vidim Dušan igra one igrice, igra košarku, kaže, a vidim, pogledaj malo bolje u monitor, a njemu igrač stoji ovako, lopta tamo negde, kaže on, tupka ovako, nema loptu, razumeš, i to, te su neke fore. Pa smo onda spremali Velji supu i tako. Ali to je, eto, neki moment kao... Da. I onda smo posle na maloj maturi isto krijumčarili, isto unučiće, kao... Vi ste baš bili liberalna škola. Iskreno ti kažem, ja na maloj maturu nismo bili. Ja u stvari zapravo... A mislim, imali smo nas 10, 3 unučeta u fazonu. Mislim, nismo... Ne, pa dobro, sve jedno i to je nešto, Jer ja koliko se sećam, možda kao prvo pivo da sam popio i mislim da ga nisam ni popio do kraja. U društvu je u nekom 5., 6. razredu na nekom rođendanu je bilo, pa je bio kafić, pa je onda kao to isto Ćale od Slavljenika je bio sezona, možete i pivo da uzmete. Da. Pa smo kao svi uzeli po flašu piva, ali nikoga nije popio, kao sećam sam neko malo pivo popio, možda 4-5 gutlja i da kao, niti mi bilo lepo, niti sam još sam se tripovao šta ću kao, verovatno ću osmrdim na alkohol kad dođem kući, pa kao sad će... A to je, ja sad, evo, ne mogu se setiti u kom trenutku sam prestao da naručujem, na primjer, sok i da kao naručujem pivo. Da. Verovatno kao, ne znam, srednje školi, ne? Pa ja znam da prvi put sam zapravo kao to nešto počeo da pijem, u stvari prvi put sam se i napio tad, u prvoj srednjoj. Da, ja se sećam isto tog nekog, kad su bili 18. rođendani od ovih starijih. Starijih, da. Ali nisam na tim 18. rođendanima, ja sam prvo sam, da mi je kao da sam uzeo da popijem pivo, mada meni to kao pivo mi je uvijek bilo kao nešto, neću pivo, ja ću da budem malo drugačiji, kao nešto ću da pijem, Pinjak. Sad se kad je bila ona razmena, onaj danski hor kad je dolazio u gimnaziju, pa je bio taj lik kod mene, on je bio nešto, mislim, 2 ili 3 godine stariji od mene, ali kao sve jedno danac i kao oni piju pivo od, ne znam koja, 5. godine. Da. I sad smo se vraćali kući i on kao čekaj samo na trafici kao da kupim nešto i kupi limenku piva i kao ćeš ti, kao neću, kao pivo, kao što pijemo pivo. Mislim, ono kao još, kao glupo, idemo ulicom, pijemo pivo. I on kao šta ti ne piješ pivo? Rekao pa ne sviđa mi se uopšte kako je ukus. On kao, nema šta tu da se sviđa ukus. To piješ kao si muškarčine ili nisi. I onda sam se tad razmišljao kao, znači, već sam možda došao neke godine kad bi trebalo. I onda je posljednje veče, kad su oni trebali sutradan da idu, odemo u Čalabrc. Aha, te je to biš? To ti je onaj kao neki ribolovačko društvo.
Onda kod tehničke škole? Ne, nije. Ne bre, kod muzičke škole. Onda ona uličica. Bonaca. Dobro. Ne znam da je bilo valjda prvo klub ribolovaca, pa Brc, pa Bonaca. Tu, na primjer, isto nikad nisam bio, kažu, kad smo svojevremeno izlazili po Kružu, je tu bilo dobra i muzika. Tad sam posle tamo izlazio. Tu smo seli i onda je bilo nešto ono kao tura, rakija za sve. Pa kao, ajde, nešto treba i da se pije ovako. Pa sam ja onda podelio sa još jednim likom flašu crnog vina smo kupili kao. I moje prvo pijanstvo je od negde pola flaše crnog vina i jednu 3-4 rakije. A do tad nisam pio uopšte. Pa dobro, si ti to izdržao, ti kažem. I onda sam otišao kući i legao sam u krevet i sve mi se vrtelo i bilo mi muka i ali nisam teo da povraćam. I od tad kao znaš koliko ti je loše, ali biješ ipak. To mi je jer bilo, tako mora. Ali šta ti je mlad organizam? Nema, to bre, sutra si kao nov čovječ. Ne, sutra smo mi išli, nije zapravo to u stvari bio posljednji dan, to je bio pretposljednji dan, jer sutradan su bili izleti po okolnim manastirima, znači autobus od 7 ujutru, a kao došli smo kući, ne znam, 1, 2, ja sam to kao, baš mi je bilo loše. I nisam spavao celu noć jer mi je toliko bilo muka. Ja ne znam, ja sad nisam siguran da bi mogao da izdržim da ne povraćam od crnog vina i od rakije. Ba, idi bre. To sam te kasnije pročitao kod Bukovskog da se nikad ne meša žestina i crno vino. Kao. Može vino i pivo, može pivo i žestina, ali žestina i vino kao nikako. Beži. Eto, deco, ako hoćete da pijete, čak i belo vino, kao beli špricer i rakija bi i moglo da prođe. Pa jeste, ja obično uzmem malo rakicu za početak, pa možda pređem špricer. Ali to pregradiš ga nečim. Da. Koje je jeo, majke ti. Da. Pa eto, na konto toga, da se nadovežem i ja na ovu priču. Ja isto, jedno od kao tih prvih velikih pijanstava mi je baš bilo isto kad sam pio isto vodku neku, ne znam ja, i posle uzeo bambus, na primjer. Da, bambus je bilo. Brate, bambus. Dobro, taj bambus se pojavio zapravo negde oko 6. 7. razreda. Pa sad se da kažem, kao kad smo izlazili Monte Carlo, ne znam, Rupe, ovamo dobro, tamo. Monte Carlo mi se meni čini kao da je bio, nije baš 6. 7. Pa ne, ali... negde. Rupa je neko je prvi slavio u Rupi neki rođendan. Da. I onda smo kao tako malo, ali smo tamo onako išli malo kao low key, znači da, jer tamo je bilo problematično, jer su išli kriminalci, pa kao, znaš, tamo može bude tuča, znaš, kao ti neki zajebani likovi su išli tamo i onda kao ideš kao, ali nećeš ti nikoga da nešto tu, nekad možda ćemo da odemo da svratimo na sat vremena, ili znaš. I onda kao, u Rupi si bio, znaš, nekako kako kad si kao... Da, on ti izlazi u Rupu, Da, kao kad si muškarac, to jest momak, i ti recimo ideš na mesto kao što je Rupa, ti si u fazonu, brate, možda dobijem batine, a kao devojke, to jest devojčice u tom periodu, realno mogu da idu kao bez, mislim, neće nikog ih bije, normalno. Da. Hoće kažem kao više preće da puste. Nemaš rizik. Nemaš taj rizik, vjerojatno imaš rizik da te neko smara. Da. Ali nekako imam utisak da kao najgore što moglo se desiti tad je da te smara samo neko. Ali realno ko je smarao devojke u 7. razredu? Pa dobro, stariji likovi koji su u fazonu srednje škole, vjerojatno. Razumiješ neki. Da, ja ne mogu se setim uopšte, meni se čini kao da ta Rupa je bilo kao mi 6. 7. razred, 8. i kao stariji ovi kao kriminalci. Pa nemam pojma, meni je sve to kao delovalo nekako. Ne znam. Ali nisam pio taj bambus. Znam da je to bilo kao uzme se jedan bambus pa neki znaš kao dele i sve to. Ali bambus i džus vodka da je su... signature drinks. Piće inicijacije. Da. A onda ne znam, mislim, kad je zapravo trenutak kad kao ideš u kafić i sad sećam se da smo tipa, ja sam bio 1. godina, a posle 1. godine more, išli smo, ne znam, u Budvu, kao sam išao sa društvom, ali bilo malo starije društvo i onda smo uveče kao izađemo i onda isto kao da bi
bio drugačiji. Da. Ja sam pio konjak. A to si čuo u seriji? Pa ne, tad sam se nešto ono kao, znaš, ono čitao, ne znam što sam u stvari zapravo čitao, kao neki, ono, sve mi se čini, sve sam nešto tako bio, ono, kao neki džentlmenski, sam se furao na neki taj fazon. I sad će ono kao, dnevno imaš 10 evra, recimo, da potrošiš za more, poneseš 100 evra, ideš 10 dana i kao 10 evra imaš dnevno, ono, znaš. A konjak je koštao 6 evra. I onda ja preko dana kao manje više ne jedem nešto, platimo, sad smo plaćali 1 evro, dođemo na Mogren na plažu. Ovo ostalo nešto malo pojedeš, ali istaći ti hrana kad si mladi i sa društvom si na moru. Normalno. I onda kao uveče popijem jedan konjak, ali ono, ne mogu da zamislim kako je izgledalo iz ugla jednog ono barmena koji stoji za šankom i ono u prepunom trokaderu i dođe neki klinac koji ima ono 13 godina i traži mu konjak, a pritom su bili jako ono, kao nije mi davao konjak, samo evo ti pije. Da, nego zagre čašu, pa stavi u vruću vodu dole, pa koje se ono, znači tako konjak ono ide u manju čašu koja je ovako da se on greje i on ti stavi zrna kafe unutra. I to mi je bilo kao, znaš, popijem jedan taj konjak. Jel radi konjak? Mislim, jel kao... A? To je prošlo. Nisam se tad ništa napijao, mislim, ako šta možeš se napiješ od jednog pića, ono, znaš. Ne, nego mislim da radi kao... Kao posao? Da, bar ne. Ne, dobro. Jel misliš da je kao to do konjaka ili do toga što si imao kao 13 godina pio konjak? Da, ne znam. Kao nisam još imao brkove. Možda sad, na primjer, znaš, kao... Pa da, u stvari, sećam se zapravo, ja i taj moj drug smo gledali Američku pitu i zapravo od svih onih junaka smo se ložili onog Finchera. Aha, pošto je on kao smešan, ali zapravo... Ali zapravo je ono... Šta se to... I onda smo to kao pokušavali jedno vreme da radimo i u Kruševcu i onda sedeli smo tad u kafe gradu onda. Da. I došli smo jednom jedan taj drugi kao, hoćemo naručimo, kao, šta ćete da pijete, momci? Kao, daćeš nam po jedan konjak. I kao konobar, kao, da se ne po pivo i ne serite. Ali da znate, to on kao skupo mnogo. I me kao, šta ti misliš? Celo leto smo pili kao u Trokaderu, znaš, konjak ti je. I onda su nam doneli u ono kao nekoj običnoj čaši, ladan, onako, bez kafe, bez ičega. I onda smo predstavili da pijemo konjak. A koliko košta? Nešto tipa, Boga mi, za tad, ako je tad, ne znam, sok neki, Coca-Cola ili nešto, ono koštalo oko 100 dinara, mislim da je ovo bilo oko 450. Bre, pa to ko u Trokaderu skoro. Pa jeste, to je baš bilo ono kao, uzeli smo to i kao, nismo izlazili u grad možda 2 nedelje. Naravno, 2 vikenda nismo izlazili. Šta je kao, koji je tvoj omiljeni alkohol? Jel imaš kao, ajde i žestina i ovako? Pa, zavisi od trenutka. Mislim, ja sad u posljednjih koliko godinu i po dana, baš počeo se onako malo ložim na koktele, ali znaš, kako ispravno treba napraviti, pa onda shvatiš kao čemu služi led, ne da se ne da samo da ti oladi piće, nego da mora malo i da pusti vodu, da ti razblaži to piće, ali ne treba ni previše da ga razblaži i ne sve to. Tako da sam kroz to otkrio da zapravo možeš mnogo više uživati u alkoholu. Mislim da ti zapravo prija i da drugačije nekako ti radi to. A kako, ajde imamo mi shaker kući za koktel, koji je najjednostavniji koktel, dobro da se napravi? A da nije džus vodka? Pa bambus. Pa nemam pojma, mislim ono kao manje više gomila koktela koji su tako pitki, voćni, sve to imaju istu osnovu, to je pola limuna, malo onog simple sirupa, što je u stvari kao šećer razvažan u vodi, pola. To ti je osnova i neki alkohol beli, sad, da li rum, vodka ili džin. I onda posle to kao možeš da dodaš šampanjac u to, možeš da dodaš, ne znam, sok od grejpfruta, sok od pomoranđe, ne znam ja.
Skoro mi je palo na pamet, gledao sam nešto, nema puno koktela sa lubenicom. Aha. I pre neki dan nema onako nešto smo loše naseckali lubenicu, pa je onako malo dosta pustila sok i nešto. Znaš, onako kad malo stoji dan u frižideru, pa nije ono da malo zagrizeš i da... Da pukne, nego se malo prosušila. Kao. I onda sam uzeo i ispasirao tu lubenicu i ono napravio čašu soka od toga. I nije mi jasno zašto nema soka od lubenice. Da kupiš da ono... Da. Pa verovatno ljudi su u fazonu da ću pojedem lubenicu. Lubenica je baš nešto što ti je kao lepo da jedeš. Nije kao cimanje za drugo voće, mora grizeš. Ali opet s druge strane, ono kad ostane u čemu god da si naseku lubenicu, kad ostane najlepše. Ali ima semenke, možda zbog toga. Kao mora da ga čistiš, ko će se baki. Mora neko ko će da grizi da pljucka na semenke. Ne znam. Ja razmišljam kao sad, sinoć smo gledamo seriju i u seriji naravno piju i odmah se meni pripije onako neki viski i imamo onaj Jameson što smo dobili i kao uzeo sam visipao i bilo mi lepo, ali nekako nemam neko kao omiljeno, neki omiljeni alkohol ili nešto. Pa ne znam, ja na primjer viski, ja volim da pijem viski, ali kad znaš da imaš vremena, mislim kad znaš da će sediš negde neko duže vreme i da ga piješ polako, znaš. Jer onda nekako ti baš, mislim dobro, sve bi realno trebalo da piješ polako. Kao da ne zapinješ kao majmun. Ali ono kao od viskija baš sam imao neko ono, znaš, dovoljno da se ne napiješ, nego da ti onako nekako izgradiš lepo taj odnos. Znaš, ono malo po malo i onda držiš tu neku. Aha, razumijem. A jel kao je okej da se kad je okej da se pije sam kod kuće? Sam u smislu ne kao sam kad si skroz sam, ali na primjer ti Mare sad ti piješ, kao njoj se ne pije, ali ti se ipaš sebi. Pa ne znam, to u mnogim delima u kulturi se kao to smatra već začetkom alkoholizma. Imaš u ovim, kako se zove, boljem životu, kad kaže Giga Moravac, solo drinker. Shvatam da na tebe ne utiče toliko loš alkohol koliko knjige u kojima i kao filmovi i serije u kojima se pominja alkohol. Mnogo si povodljiv. Povodljiv sam, da. Ali i kao Jack London isto kaže da je zapravo postao alkoholičar kad je počeo sam da pije kod kuće, jer je onda shvatio da je ono dobio potrebu za alkoholom, a ne kao da pije u društvu, zato što je ono... Social drinker. Ali opet sa druge strane, šta to znači? Mislim, ako ti nekad dođe da ono kao sediš uveče i ne znam, sad si sad bi nešto, kao ne da uzmeš i da popiješ flašu viskija sam ili... Meni dođe to i kao baš, kaže ti, da li si sam vidio na TV-u pa sam mogu bi sad ja, ili kao prosto popijam malo nešto, kao, jel ti realno tebi se pije alkohol u smislu ti želiš da pijuckaš alkohol da bi ti malo kao onako. Znaš kad nije kao da ti se pije taj ukus, mada imaš realno, kad god ti se mogu bi ja popijem nešto, znaš otprilike šta bi kao, znaš da li se pije vino, da li ti se pije džin. Realno nisam siguran da mi se ikad u životu baš pilo vino. Mislim kao špricer, ali špricer više kao ni špricer nema nikako, mislim, ima ružan ukus, neka prokisla voda, znaš. Pa meni jedino nikad nije došlo do toga da kažem, pije mi se vino, pa pijem vino. Više je bilo do toga, otvorim frižider i vidim, imam vino. Ili kao vidim flašu vina i u fazonu sam, daj da popijem. Kao za belo. Nekako više naginjem ka belom vinu i tako tim roze. Pa ja isto crno nekad kao tako, baš kao kad nešto, znaš kao kad nešto mnogo lepo jedeš i onda kao, da se zasladiš, šta bi moglo da dopuni ovo? I onda kao sipam vino i onda, znaš, kao pijem ga, ali mi stvarno je moglo i bez toga. Da, kapiram, skroz isto. Ali, na primjer, vino mi je okej da pijem kad radim nešto u kući. Na primjer,
Usisam. Čašu šardonea, sipa malo više, tako toliko. I stavim je na usisivač i kako idem po sobi, ona je tu, znaš. Ne, nego kao, ne znam pojma, ako radim na primjer, spremim ručak, znaš. I ono, znaš, kao nedelja, spremaš ručak, vrućina, imaš hladno vino ili nešto tako lagano u frižideru i onda kao... Ali to je, mislim, sad za mnoge te neke stvari, kao i pivo, kao i špricer i sve to. Ja samo, kao nemam želju, i dalje mi je ukus piva, mislim, ono, kao sad mi je već, kao... Da, šta god. Ali samo kad pomisliš onako, a da li ti to stvari u reklame, mada niko ne reklamira špricere, ja sve jedno tako nekad vidim onaj oznojeni špricer i sezona sam, koliko je vrućina sad kad budem lupio jedan ladan špricer, znači mislim da je više u tim nekim stvarima me vuče tako. Više su to neki kao, ne kažem rituali, ali šta sve, kao i pušenje. Kao samo pušenje ti nije kao toliko sad, koliko ti je otvaranje paklice, vađenje cigare, stavljanje, razumeš? Pa da. Ili kao pomisao, sad ću da zapalim cigaru, ili sad ću da popijem pivo. Ja idem kući s posla nekad i kao u fazonu sam, isto kad je vrućina ili nešto, onda kao, sad imam pivo u frižideru, sad ću, i bukvalno otvorim, uzmem par gutlja, i provalio sam da mi mnogo više prije manje piva, jer ne mogu da se mnogo mi od pola litra nikad ne popijem, samo stane i znaš kao. Pa dobro, ja ne znam, i kad sam baš žedan i kad mi se baš pije pivo, pivo veliko, mogu popijem iz 2 gutlja. I kažu da bi u stvari tako trebali da se pije pivo i da se popije jedno veliko pivo kad si žedan, da ga popiješ kao glo. Ko to kaže zidari. I kao popiješ ga i to je to, kao pivo ne bi trebalo da se piva, da ga pijuckaš i da ono. Kao na primjer kad smo snimali prošlu epizodu, ja sam drmno bukvalno za 5 minuta jer mi bilo, ali inač uglavnom mi više prija manje jer ga popijem taman toliko da ga popijem brzo i da mi ne stoji, jer veliko nekad ne mogu. Znaš, mislim, kao to je možda malo, sad su svi prihvatili to, ali kao Heineken 0,25 najbolje pivo. Zato što se flašira u Češkoj, a ne ovdje. Da, ali znaš kao, 0,25 je kao čaša piva. 0,25 je malo. To je baš, a i meni taj Heineken, meni iskreno Heineken malo vonja na mokraću. Tako mi nekako ima i miris i nešto mi je na Heineken mi je kao da je neko ugasio cigaru u limenku piva. Ja uopšte ne mogu da pravim toliko razliku između piva ako ih pijem, kao ako ne uzmem odmah jedno pa drugo da popijem. Kao ne mogu da napravim toliko razliku. Pa dobro, kao nekim iskustvom u životu. Ali to je fora što ja kao koliko god da sam pio pivo i to nekako, znaš, imam piva neka koje manje volim, koje više volim, ali isto mislim da nije zbog ukusa, nego više zbog kao, mislim, možda je podsvjesno zbog ukusa, ali kao, na primjer, ako kupujem pivo, ne znam, volim Stelu, na primjer. Ali kao ne znam da li volim zato što je dobar ukus ili zato što mi sviđa bela limenka sa crvenim, razumiješ? I lepe čaše u kafićima. I kao, razumiješ da li je to brand ili stvarno... Ne znam, ja na primjer sam mnogo zavolao Amstel, koji sad vidim da je nešto, da li mu kao pada kvalitet ili šta, ali kao jeftiniji ispada sad nekad i od Zaječarskog na nekim akcijama i to. Ali oni imaju one mnogo lepe čaše, mala čaša za Amstel pivo je najlepša čaša za pivo ikada, I to je tako kad sipaš u tu malu čašu, mali Amstel, onaj točani, kao da piješ mleko, tako mi nekako nešto putenasto, kao ima neki... Koji ti je od naših piva omiljeno? Ili imaš neko? Pa ne znam, mislim da sam najviše navikao na Zaječarsku, realno. A jel voliš Laško? Laško sam voleo, ja mislim da stalno oni kao nešto da menjaju i kvalitet piva i... Nešto ga pokvarili. Nešto ga pokvarili, pa stvarno. Laško mi je sad kao Tuborg. Tuborg je verovatno najgore pivo koje je napravljeno ikad. Ozbiljno. Pa meni Tuborg je ko voda, brate, kao da je, Tuborg je ono što služe na Exitu, na onim, Pa dobro, ono jeste, oni jesu žurka pivo, kao. Pa žurka pivo, ali kao to je toliko razblaženo da ni ti osjećaš ukus pivo. Kao da je neko sipao, pola vodu, pola pivo, A Bex? Šta je s Bexom? Bex, da, ne znam, pa ne. To mi je isto, Tuborg Bex, žurka pivo, ali Bex je malo bolje, mislim, od Tuborg. Pa ne pojma. Ne znam. Ja volim, na primjer, sad, skoro su bili dani piva u Pančevu i išli smo, iskontao sam, brate, koliko mi sad to kao, koliko mi je bilo zanimljivo
Jer kao imaš ono razne štandove sa pivom, ono imaš i na kraft piva i to sve zajebancije. U kraft piva su mi... I onda sam probao, imali su IPA, a ja gotivim... IPA. Da, meni je to ono super, ali su ta piva onako prilično gorka i ne možeš puno da ih popiješ, kao nekako, znaš, piješ, ono, super ti, prva 2-3 gutlje su ti kao, do jaja, onda ima sredina gdje ti je kao malo teže da piješ, jer nekako baš jak ukus imaju, i onda posle kao malo bolje, ali ne možeš da ih popiješ puno. Pa to je, meni je kad sam otkrio tu IPU u Americi, mi je bilo kao ponovno upoznavanje sa pivom, jer ono kao probao sam i bio sam daj, što sam bacio pare na ovu glupost. Da. I onda... Ali te vuče nekako. I kao jedno sam popio tu flašu, a sljedeći put kad sam došao tu sam opet naručio, jer sam bio ono, ma čekaj. Jeste. Imaju, ono, ne znam sad, na poslu, jedan kolega bivši, ono, zna puno to o pivu, imaju neka znaš šta mene generalno kod tog alkohola nervira? Mislim, to je sad, to postaje sad popularno sa tim, ono, kraft pivima. Ekspertiza. Kraft gin, to kao, odjednom je u nekom trenutku, ja ne znam sad, mislim, ja sam mnogo rano počeo da izlazim sa mojima po kafanama, već sa 3 godine, recimo. I sećam se da se, kad sam ja bio mali i sve do nekog vremena, niko nije pio vino, jer od vina je bilo ono kao Rubinova ružica i Čar Lazar. Maždrepčeva krv se kasnije tek pojavila, ono, mnogo kasnije. Kad si imao 5-6 godina? Kad sam imao, boga mi, ono, 10-11 godina se pojavila Maždrepčeva krv. I ono medveđe krv i sve to. Rakiju isto niko nije pio, kao po kafićima, nego, znaš, to je ono kao, imaš neku, ono kao da uzmeš ali je ono malo i bez veze da kupiš u kafiću, da naručiš rakiju. Da, kažem kao ti, niko nije to ono kao sedao i onda je odjednom postalo neki kao ekspanzija tog neko kao domaće proizvodnje i odjednom su se svi setili kao mi imamo domaći proizvod, tu rakiju koju, znaš, ono, pa svi su iz sezona, jel domaća rakija? To sam da pitam, baš... Čale peko rakiju, kao... to sam skoro htio pitam, baš to sljedeći put kad mi pitam koju rakiju imate, on mi kaže domaću, da ga pitam šta znači to domaće, kao... Jel kao, ono, to je iz destilerije koja proizvodi pa onda do toliko i toliko litara. Ili ti je čiča neki koji kao peče kući. Jer kao ne možeš da imaš u kafiću stvarno domaću rakiju jer kao... Možeš na crno, ali kao... Pa da. Ne može da ti ja prodam tu rakiju koju sam kupio za keš od nekog čiče. Ne bi mogu ti kucam to. Pa da. Jer kao ne bi mogu stavim u kasu, ne bi mogu da prođe to. To je, kako si dobro to primetio, kako se promenilo nekako pre i sad kako je postalo popularno to, znaš kao kraft piva, pa neko drugačiji odnos prema alkoholu postaje manje šmekerski, kao, više, znaš, a više nekako, više štreberski, jer kao, znaš, ti kad pogledaš da misli sad nekog iz 50-ih, 60-ih godina šmekera koji pije, ne znam, neki viski, američki, da sad budu u fazonu kao... Nemam ja uopšte, čak oko toga i najmanje imam problem sa tim, nego što ti neki ljudi kao da nemaju uopšte, kao da je to neki hobi za koji su ono kao čuli prekjuče i kao, sad ću ja sednem i da naučim sve o kraft pivima. Mislim ono ili o kraft džinu ili ne znam ja, a kao ne deluje me kao da baš ti sad toliko baš stvarno uživaš u tome da kao, znaš. Da, skontam. Zato što je to popularno i onda veliki broj ljudi verovatno se voze samo prihvati to, kao sad ja kad bi uzeo i kao istražio to i onda bi u fazonu, ovo ti je bolje, ovo ti je malo, znaš, kao, oni su ti super i naravno uvek, koliko god da si u kraft stvarima, uvek ima neki kraft i uvek ima neki kraft što je bolji od ovog krafta, što je, znaš, kao, ne znam, lupam sad, znam za onu Dogmu, na primjer, ili Kabinet ili ta piva neka, koji su već kao malo više mainstream kraft, ali kao onda ljudi verovatno koji baš dosta poznaju svoj, ne, kao to ima ovo, sad ima jedan lik u garaži što pravi. Ali dobro, to je sve stvar tržišta i potražnje za tvojim nekim specijalnim. Sve više postajemo Amerikanci da kao ja imam moje tačno specijalno kako ja jedem sendvič, kako pijem kafu, kako pijem, koje pivo pijem, šta ovo, I tako neki kao neki
neki brendovi koji su bili ono, kao, pozicionirali su se kao top brendovi, ne znam, Johnny Walker, Jack Daniels, nema pojma ni ja. Sad jednom je to kao postao, Johnny Walker. To je industrializovano. Da, ali kao, Johnny Walker, to ti je mnogo loše, znaš. Jer kao, jeste, da, kao fabrika koja postoji 200 i nešto godina, ono, Johnny Walker je pio kao Churchill, je pio ceo svoj život crveni Johnny Walker, znači kao, mislim, nije sad što je pio jebeni Churchill, nego što kao ne možete da ti sad sereš da će neko, kao moj deda, ili ne ni deda, nego ova fabrika u Obrenovcu pravi bolji viski nego neki Johnny Walker koji je kao fabrika koja funkcioniše već ne znam koliko godina. Tako isto kao Jack Daniels, to je seljačko piće, kao Frank Sinatra, Dean Martin, kao to je bilo njihovo piće, sad si ti Suzano, ne, znam ja, rakija Šamar je bolja, jer je domaća. Nije mi jasno to kako ljudi kao domaće je, šta im to znači, kao da li, kao kad dođu u kafić i pita li ti domaća rakija, jer to odmah samo po sebi znači da je dobra, jer kao, moj deda je pravio užasnu rakiju. Kao, jeste domaće, otrovaćeš se. Ali to je to samo isto kao, ne pojma, lakše čoveku u mozgu nekako, jer očigledno smo u ovom sad našem razgovoru nekako definisali da dosta uživanja u alkoholu zavisi od tog nekog tvog, znaš kao... Da, pa ima neki... Znaš kao, i tebi ako neko kaže domaća rakija, ti si odmah u startu ćeš više da uživaš u njoj, i ako ti je malo jača će kažeš, ovo je znaš malo jača, neka da je krš, lupam sad, razumiješ, ili... Nećeš da... Ili da miriše mnogo i da kao zapravo nije domaća, pa je ono... Tako da, znaš, verovatno ti znači ako ti neko kaže to je domaća rakija, odmah ti je kao, znaš, u bolje. Ali to je sve nekako, mi je povezano sa tim nekim ono, kao da je neko uzeo neki spin doktor i napravio neku ono oko toga, kao, sad ćemo domaća vina i domaće rakije, kao, evo mi, mala Srbija, a vidi šta mi imamo. Kao, vidi ti tu rakiju. To što mi napravimo, to ne može da bude bolje. I onda taj alkohol i taj konzumerizam zapravo ti je povezan sa nacionalizmom. I onda sad kao, sam to kažem, da. Ako si ti patriota i voliš kao svoju zemlju, onda ćeš da piješ rakiju, nećeš da piješ neki viski tamo engleski, imperialistički. Ali to mi je čudno, jer nekako ako bi očekivao bih, da, to sam bukvalno sad da kažem, kako se čini kao se više potencira na rakiji, na domaćim vinima. A u stvari je samo način da ti neko nešto proda, mislim, jer ćeš da se navučeš na to, ja kao pravi Srbin neću da pijem viski, nego ću da pijem domaću rakiju i da dižem naš BDP i da našeg seljaka pomažem, iako to više ne prave, nije ni blizu seljaka, nego su ono, Nenad Jezdić kao... Pa da, i mislim, on sigurno ima kao, okej, dobro, rakiju super, ali... Ne, znaš, kao ti ne možeš da proizvodiš rakiju i da je prodaješ u kafiću legalno, a da kao nemaš veliki kapital iza toga. Što je kao, mislim, i okej, dobro, super, mislim, treba se proizvode domaća pića i to. Ali viš zanimljivo, baš mi interesuje kako se to menja, znaš, kao percepcija ljudi, šta se pije, šta je okej da naručiš, šta nije pije. Okay. I kao, koliko su žene, kao, više kao vole sad, mislim sad, kao da znam kao što su voleli pre, ali znaš kao rakija, da se naruči medovača. Pa nije, to je sve stvar, ja mislim da je to sve stvar reklame i tržišta i ono, jer kao neka ta industrija alkohola mora da skonta kako da pojača potrošnju. I onda tako stvore Blanc, plavo pivo, pa onaj Hoegaarden, kao to je, jer samo mi nije jasno, jer očigledno je da je taj Hoegaarden pravljen da se plasira ženama, jer je tako neko cvetno pivo, ne znam ja šta. Ali ima one velike... Ali mi je jasno ta čaša, ko piješ iz saksije, ne znaš. Da, ne znam. Onaj Blanc je, na primjer, pivo napravljeno da bi kao, evo za gospođu, jedna fina flaša, jedno onako putenasto mlečno pivo koje nije toliko jako, koje ima neko cveće unutra, ima
ono... I flaša onako malte kao neki, mislim ne kao sok, voda, ali kao da, nešto, ne bih rekao da je pivo, plava je, Ja. plavo-bela sa crvenim onim detaljima. I tako onda, znači, moraju da stvore i medovaču I neku to je- koju i je to kao je za ono- gospođu možda neka medovača, to je slatko, to je, znaš, ono... I baš sam sad vidio, izašlo mi na Instagramu njihov neki mislim to je vjerojatno ona njihova neka reklama, ali kao skraćena verzija gdje je to kao blank i onako ide, svi su ono mladi, lepo sređeni, na krovu piju, znaš, ono sve. Pa ova Bira Moretti isto sad pokušava se proda kao Ali dobro, žensko pivo. ali Bira Moretti je više, da, samo što je, isto imaju oni onu neku reklamu kad vuku u kofi, ono. Da, to je Mnogo je neko... zanimljivo, zato što kao u toj reklami oni vuku, spuštaju kao na sprat vuku kofi, hleb, ne znam, pa im daju pivo u kofi, bla, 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 a ovam u Blanki je kao... Isto nešto se diže gore, da. Vežu ga za balon i onda ono ide i onda ti gledaš kroz stanove kako nešto ljudi se srljaju i na kraju se popnu gore i uzme ono i kao piju. Da. Vidiš, taj Bira Moretti ima neki... I on je sad eksplodirao. Da. Pa jeste, mislim, ono, to je nešto... Još i ono, ja sam prvi put vidio Bira Moretti u onim malim konzervama. Kod bilje, ja sam kod bilje Ferrari. Šta ti je? A zapravo to pivo je onako malo teško. Nisam ga ni probao, ja mislim da kao... Mislim, nije, ono, znaš... Kao meni ne prijemi, nije onako kako ga reklamiraju kao neki mladi poletni, to popiješ čas pa ideš dalje. Nema šanse. Ne znam, mislim, eto, zanimljivo je kao gledati šta zapravo kroz reklame, ono može provališ kao šta su naša piva onda. Pazi, mislim da je zato u toj ekspanziji kao domaćih vina, rakije i to, zato je i zaječarsko pivo postalo najprodavanije pivo ikad. Zato što kao odjednom su ljudi shvatili kao, sad ne znam, ono, kao imamo domaće rakije, piva i vina i to. I kao, čekaj, a zašto ja i dalje pijem pivo koje se zove Lav ili koje se zove Jelen, kad mogu da uzem ono, zaječarsko, ja se sećam. Nije bilo zaječarsko kod nas, ali je bilo jagodinsko ili je bilo, znaš, ono, kao nešto što ima onako domaćinsko ime, znaš, kao. Šta je Lav, kao još onako onaj plav, pa Lav, pa ono, pa Jelen isto, šta je to onako, nego ovo, znaš, i ja mislim da je u tom trenutku se ono i zaječarsko, čak se ja mislim, da li je to bila neka marketinška fora ili šta, ali je bilo ono kao zaječarsko u staklu, koje je bilo samo da se kupi valjda negde tamo, ono, istočna Srbija, Zaječar i okolina. To je najbolje pivo, to niste probali. Ti, na primjer, ti voliš da piješ džin bez ičega? Da, volim džin bez ičega da pijem, tako je. Džin bez ičega. Džin bez išta. Volim da pijem džin, to se svi čude. Kako si do toga došao? Ne znam, isto, ja mislim da je to isto razlog je da želiš da budeš drugačiji. I džin odgovara mojoj personi, jer džin je prvenstveno žensko piće. Pazi, kao žensko piće, međutim ja toliko dobro nosim to što pijem samo džin. Pa nije džin žensko piće, kako? Ne, džin tonik, džin, kao sve to, šalim se, ali ne znam kako, kao prosto mi je, volim taj biljkast ukus. On je od neke bobičaste biljke, kao klek. Pa od kleke, da. Pa da, eto. I meni to onako prija, sveže mi je, podsjeća me na planinu. I kao jeste malo ko neki ono baš ljute žvake. Pa da, i kao na ekskurziju u 4. razredu Tara. Kad smo išli da gledamo zamku za medveda i za vuka, kako se love vukovi, medvedi i tamo i šetali se po onom tresetu, kao i to mi vraća neki uspeh. Šalim se, ne, ali ne pojma, verovatno samo sam se, džin, kao, ajde, daj. Daj da probamo i to. I kao to, ali volim da pijem džin uvek sa ledom i sa limunom. Ako ima. Ako ima limun, da, to je idealno. Probao sam, na primjer, isto kad smo već kod Kraft domaćih i onaj Two Tails džin, to je kao naš domaći džin. I okej je, s tim što kao čini mi se da mi je bio taj neki koji sam pio malo jači nekako, mada nije kao da ja znam nešto o džinu, jer sam pio samo ono što Gordon's ili onaj Beefeater kao... I onaj CMC, Dry London. Da, žuti. Što kao, tako da nisam kvalifikovan baš da pričam o džinu nešto mnogo, ali... Volim da pijem, bre, to, šta znam. Volim to da pijem. Volim i to, volim i čak ponekad... Znaš šta je fora?
ta pića, kao i vodka, na primjer, ili nešto, što kao uvijek piješ sa nečim, je baš zanimljivo, kao pa daj da, ono... Da, pa dobro, ima nekih vodki, mislim, vodka je, piješ sa nečim zato što ima tih i jeftinih džinova i vodki koje su samo alkohol i nemaju ono kao... Ali ima, na primjer, ona vodka žubrovka, ona je super, ti ono kao piješ, ima neka stvarno nešto cvetna isto, ima neko kao, ne znam šta, koja je baš tačno. Pa ne znam, ali čuo sam, ne znam, sam probao, ali kao čuo sam. Ali dobro, znaš, ono, drugačije. A šta sam teo da kažem nešto? Da, rum. Rum je zapravo mnogo dobro piće. Rum. Ja sam ga sad, mislim, nikad ga nisam pio sam ga i jednom. A rum beli ili... Beli. Imao sam jedan period u srednjoj školi isto kad sedeli smo, to je preko puta Rupe, znači iza Salse, sad je bio jedan mali podrum dole. Da, Joker, tipa se zvao Joker ili tako nešto. Nešto na Dž, nije Joker, znam da li mogli smjelo se igraju karte. Jeste, da. I onako je baš izgledao sa svim tim ono što ti daju karte i tako je nešto, baš je bio nekako mornarski neka rupa. Da. I onda sam tamo jedno vreme, koliko smo izlazili, možda pola godine smo izlazili tamo sam pio samo rum. A znaš li sam ja pio samo rum? Gde? Kako se zove, beše, u Obilićevoj, gde si igra bilijar? Lobby, je li Lobby? Lobby bar je valjda ono kod suda. Ma nije, možda nije Lobby onda. A šta beše Obilićevo? Obilićevo kod gimnazije, bre. Ona ulica što ide i pored gimnazije i ovamo skroz za pijace. A gde si igra bilijar tu? Pa ima ono neki... ima onaj lobby, pa ali... lobby, ja mislim da zove lobby. Ali sad je to nešto fancy. Pa ne znam, ali kao imao si pikado, bilijar, i to je tačno kao... Kad već izađeš na tako mesto, kao realno pićeš alkohol, ali neće piješ pivo ili nešto, i kao i tu sećam se pio non stop rum, kao to mi je bilo nešto. A to je to, kao treba ti bukvalno određena neka atmosfera za nešto, ne možeš kao, znaš. Pa to je ono što smo pričali kao kad sediš kući i kad kao, sad mi treba neko piće. Mislim, ili me to vuče kao vrućina mi je i žedan sam i sad bi popio nešto ladno i tako, mnogo odjednom. Ili si iz fazona, sad bi nešto da me onako malo ugreje, ali ne da me ugreje da se umotam u ćebe, nego da me onako fino nešto. Srce da mi zagreje više. Da, dušu. Jer smo mi alkoholičari. Ali, mislim, realno to i dobiješ to, kao popiješ jednu čašu nečega i kao, eto, malo si se već razgalio. Rum ima odlično neko dejstvo. Sad mogu da shvatim zašto su ga mornari pili i to. Mislim, ja ga nisam sad sam dosta ga stavljao u koktele i to. I onda sam shvatio da zapravo to nije od koktela, nego baš od ruma, tog belog. Nekako te piće koje to obodri. Pa nekako si onako kad popiješ, odmah ti nešto ugreje grudi i odmah si nešto se isprsiš. Malo si onako... Ja volim... Sad bi moglo da... Svašta. Da razvijem jedro. Kad pristajemo u luku neku. Ja kao baš kad malo fantaziram o pravljenju alkohola i to, baš mislim da kao možeš da kroz alkohol ubaciš donekle dosta kao i ne znam, sad kao će zvuči glupo, ali ne pojma, emocije ili kao kontekst ceo mesta, to ko pravi to, razumiješ, kao da bukvalno alkohol, kad praviš alkohol, to je sredstvo komunikacije na neki način. U smislu ti napraviš sad neku rakiju. Pa alkohol je generalno sredstvo komunikacije. On pospešuje dosta. Ali kao, znaš, kad piješ vodku, ne znam, vodka je izvorno iz Rusije, lupam sad i to je, mislim sad će nađe neko, nije, vodku je prva napravljena. Dosta je Vradović. Se ne lažemo, vodka, Rusija, znači kao podrazumevaš nešto. Kad popiješ vodku, sećaš se na određen način. Onda kad kao piješ viski, ne znam, to je više, znaš, kao nešto. Rum. Si Jack. Pa da. Onda rum, ne znam, rakija. Za rum mora da izbuš šuo, da imaš. Da, razumeš. I kao svaki alkohol ti uliva tu neku, kao, taj duh. S tim što kao vodku, ja bi stvarno mnogo volao da odem u Rusiju i da probam... sa nekim društvom, da mi oni objasne. Mislim, da li su oni stvarno, kao, da li je to u njihovom, u DNK ili mnogo rano počnu da piju, pa jer oni piju vodku ne iz 0,03, nego iz one 0,1, Da, od u stvari, ona mala.
Mislim, ono, čak su mi pričali neki koji su bili tamo da postoje one neke kao trafike za alkohol i šta već. I onda kao se tu skupe nepoznati ljudi, kao stojiš ispred trafike i držiš, ne znam, 3 prsta ili 4 prsta ili 2 i onda se tako prave ono kao... Grupice kao ispred Grizlija. Kao treba mi još dvojica da uzmemo flašu vodke i kao piju je ne sa uživanjem nego ono kao vide gde je ono kao recimo trećina flaše, stavi prst tu i glo, dok ne dođe dotle onda da drugom i mislim očigledno je to da bi se zagrejali i da bi ono, ali bi volao da mi neko od njihovih iskusnih da mi pokaže kako zapravo oni piju. Aha. Jer oni imaju to i neko ono, znaš, neko meze zanimljivo, to je, znaš, ono imaju neke kiseli krastavci, ali ima još nešto... Da. Uz to što se sad je ogladneo i užvedne sve. Da li one neke ono haringe ili šta već, nešto tako slano, nešto čime obložiš ono to. I onda celo to iskustvo njihovo kad se napiju, pa odu u saunu, pa iz te saune ono skaču u sneg ili u jezeru, da. Znaš, mislim, za to stvarno treba da imaš srce, to ja mislim da bi može čovjek da umre pa može, ali tako to je prirodna selekcija. Da. Pravi Rusi. Ne znam, sad mi se, kad odim kući, ja da čekam kući sipam nešto pijem. Hoće sipam ja ovdje. Pa ne, motorom sam. Ne smijem. I pričam alkohol ili konzumacija samo odgovorno. Znači nemojte da pijete dok vozite ili kad već ili dok bijete ženu. Da, znači pre. Šalim se naravno. Mislim da bismo mogli pričamo još o ovome dosta baš. Da. Ali nešto mi se usušilo usta. Nešto. Zato napravimo pauzu pa da se vratimo. Ima jedan koktel, evo ako hoćeš da zatvaramo, da vam kažem ovo. Ja mislim da je mnogo loš po organizam. Aha, a to je? Ali je mnogo dobar. Kada onako piješ i više si ono... Kao trebalo bi da piješ još, ali i noć će još da traje. Aha. I zove se espresso martini. Aha. I inače kao taj koktel je neki poznati barmen u Londonu izmislio za Kate Moss, koji je došla pijana u, ne znam, tipa 1 ujutru za njegov šank i rekla give me a drink that will wake me up and then fuck me up. I on je smućkao taj martini, to je u suštini ono kao 2 merice vodke ili, mislim zavisi da li je vodka martini, ali u ide vodka. I shot espressa i ono kalua, onaj kofe liker. I to stvarno, taj čovjek kako je dobro razumio tu rečenicu. To te toliko, da li ne znam, da li kafa kao u odnosu sa alkoholom, da, još jače radi. Jer te instant te probudi, ali ono... Da, srce lupa. Da. Eto. Odlična pričica. Šta ti znači biti pravi barmen? Pravi barmen. To je opet dobro. Komunikacija sa ljudima je ključna. I razumevanje. Mislim, pravi barmen zapravo... Jel ne piju alkohol oni? Ma piju, ali sigurno nisu alkoholični. Mora, kak je to barmen ako ne zna šta mi služi. Kako nije. Nego... ima par tih kod nas koktel barova, ima onaj jedan kao speakeasy. Mislim, nije mi jasno zašto bi postojali speakeasy u Beogradu u 21. veku kad piće nije zabranjeno i to. Ima kao nešto, moraš da se najaviš tamo, pa da... Čim mora negdje da se najavim, pa moraš da nemaš ni zvono, nego pošalješ poruku, pa ti konobar otključa vrata, pa uđeš unutra. Morate bukvalno se lakše s dilerom nađeš. Ja sam mislio da unutra će da bude svega i svačega, da je ono kao seks unutra, orgije, ne znam ja šta, nego običan jebeni kafić koji samo kao eto, zaključavaju, jer je tako speakeasy, kao prohibicija, šta god. I onda dođe, brate, konobar koji te smara, kao šta ti voliš da piješ, kao, volim da pijem alkohol, kao. Šta, jel više voliš gorko ili kiselo, ili ono kao... Aj ga pozovemo podcast. I onda kao samo odjebi čoveče, napravi mi neki ono koktel, tražiš mu nešto, kao, sigurno da ćeš malo da ti nešto, kao, i onda kao sediš i pričaš s nekim i onda ti on non stop upada, kako je bilo? Hoćeš možda sad da probamo sa ovim malo ovako, da ono kao jebote, ono kao daj mi samo, pusti me da pričam sa čovekom i kao daj mi da pijem. Umjesto ti smaraš ono barmena. Jer to mi je nevjerojatno, očigledno da neki ljudi vole to.
I vidim da neki ljudi idu na te ture kao one proizvodnje piva, pa je ono kao, pa im oni objašnjavaju, to se pravi od hmelja, to ovako, pa se onda to doda, pa to dobija, ajde sad probajte, pa vidite da dobije ono kao, brate, stvarno me boli kurac, ono, kako se pravi i šta je ono, nego kao... Daj mi da pije kako se pije. To stvarno nije uživanje u alkoholu, to kao da ti znaš kako se pravi, ili da ti neko kao, ajde sad da probamo, ćeš malo da ti stavim, sad da probam malo da kao... Da ga začinim. Džumbir malo da ti stavim ili nešto. Da, jel kao je potrebno da znaš kako se nešto pravi da bi uživao u nje. Mislim, super je ko znaš dodatan kontekst kako se pravi lupam rakija, ali to ne zavisi ti od toga da li ćeš da uživaš u rakiji. Pa mislim, to možda ti znači samo da kao znaš. Eto, zanimljivo je. Eto, slatka je, od ove će da me boli glava. Mislim, meni je zanimljivo u tom smislu, recimo, da kao znaš, ako pravi se tako što ako pustiš da više, lupam sad, fermentira, piće, onda će da bude ovako, ako više onako, i onda ti popiješ rakiju i kažeš, aha, ovu si... Kao čisto... Mislim, nećeš više da uživaš ili manje u piću? Pa ne znam, ja na primjer mnogo uživam, volim da vozim kola i uživam u vožnji, pojma nemam kako kola funkcionišu. Znači, apsolutno ne znam kako motor funkcioniše, učili smo iz fizike. Osnovne principe, ostalo, pojma nemam. Znači to, diferencijal, menjač, te stvari, pojma nemam kako to radi. Odlična analogija. Alkohol i automobili. To nikako ne smije se pominje jedno s drugim, znaš, u reklamu. Jel ima uopšte reklame? Da, reklama može se reklamira samo do nekog određenog, to je samo pivo može se reklamira, da? I somerci. Pa da, do određene kao količine, da, verovatno. Dobro, a kad smo kod reklame, uplatite Patreon. Da možemo, ili ako hoćete da se reklamirate u našem podcastu, kako, jel gleda neki brand manager ovaj naš podcast? Da. Kao i brand manager Rubina. I kao, ili, evo ti je idealna epizode da se reklamira, brate. Da. Prekasno se setim ovakve stvari. Dobro, hvala Patreonima koji nas podržavaju, vi ste gledali, i znaš da smo prestali da pričamo o ozbiljni, dobrodošli. Pa da, smo okrenuli više dobili smo taj casual approach. Da. Gledajte nas i to, podržavajte nas na Patreonu, to je najbolji način da naše epizode budu još kvalitetnije. Pa nije, zapravo nam trebaju pare da kupimo taj onaj... Ono što može se priključi. Što može se na priključi. Televizor pa se igra igrice. Što može da se uključe da zovemo ljude. Da se priključi telefon i onda da... Treba stavimo znaš kako što ima kad ovi streameri stave pa kao dokle su stigli, koliko im još fali, to motiviše ljude da ti uplate po evro, 2. Da. Ću da istražim. Ništa, to je to, ljudi. Eto pa da možemo da vas zovemo, da zovete vi nas. Da se uključite, kažemo sad, na primjer, mogli su Sad smo sve mogli da pričamo o alkoholu. Da su se ljudi uključili. Eto. To je to. Ćao.